Meni je prvi tjedan bio super. Drugi tjedan sam se prošla u svemu ovo što se sad ispričao o elektronu. Odnosno, negativnost mi je bila do maksimuma. Ali nekako, za razliku od prije, kada sam ušla u te nekakve opterećenje vremenom, bla, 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 da se ne ulazim u to, jedan dan mi je trebao. Doslovce kad sam potonula do kraja, isplakala se dobro i drugi dan sam bila bolje. I za nagradu sam danas dobila najljepši vrt na svijetu. Već dugo vremena nešto razmišljamo, zna Mirjana o tome, već dugo vremena to planiram kako ću napraviti, kako to izvesti i tako dalje. I poklopila se prijateljica koja je tu u Đurđevcu s nama, ali neće baš završila agronomiju za vrtove i biljke i to sve. I ona je danas došla i danas smo priredili naš vrt i moje srce je veće nego kamen. Pardon, veće nego planeta Zemlja, krivo sam je rekla. Pa mi kamen sa srca, sad htjela reći, ok. Svi ste me razumjeli, ali stvarno presretna, preumorna, ali presretna, tako da i prezahvalna. I prekrasno mi je ovo što se sad ispričao, često se toga sjetim. I baš od onda kako smo bili, baš sam i sa Marijem o tome razgovarala. I baš taj moment u biti, svi mi osjetimo te emocije i jako je bitno prepoznat šta je to i otpustiti i ići dalje. I ako te uhvati da isplaćeš, isplaći, ali ne razmišljaj o tome čemu plaćeš. Ne daj tome neku boju, ne daj tome neki ton i tako dalje. Tu je trebalo, izašlo je, idemo dalje. I na tome sam jako, jako zahvalna. Jer moj fantastični analitički kao što i svi blizanci ga imamo, konačno malo zašutio. Ne znam koliko dugo, ali malo je. Zato sam jako, jako zahvalna.